Takođe smo pomenuli našu saradnju u oblasti bezbednosti, zato što se bezbednost Evrope u velikoj meri igra u ovom regionu. Srbija je jedan pouzdan partner za Francusku, posebno u borbi protiv terorizma i organizovanog kriminala. I želim da vam se posebno zahvalim, gospodine predsedniče, na angažmanu vaše zemlje u borbi protiv proliferacije lokalnog oružja u okviru francusko-nemačke inicijative iz 2017. godine. I u tom istom okviru mi želimo da ojačamo našu saradnju u oblastu odbrane. Vi ste to već pomenuli, ovaj sporazum koji smo danas potpisali je prvi, ali to bratstvo po oružju koje nas karakteriše, mi želimo da ga prevedemo danas u saradnju i da možemo zajedno onda da se odaberemo Evropu.